Centar za socijalni rad bio je domaćin radionice razvijanje mehanizama za prevenciju osipanja dece iz obrazovanja iz depriviranih porodica u Pirotskom okrugu koja se realizuje u okviru projekta Učionica znanja, podrške i nade. Nosilac projekta je Udruženje Roma Zora iz Babušnice. U okviru ovog projekta smo radili e-učionicu u školi u Strelcu. Cilj ovog našeg projekta je da decu iz deprimiranih porodica i disfunkcionalnih porodica sklonimo sa ulice i damo im adekvatnu školu. Ovo je jedan od načina da decu, to jest prvenstveno devojčice, sklonimo i sa ulice i da ih uvedemo u sistem, da smanjimo osipanje dece iz škola, da ne idu po inostranstvu, da jednostavno deca iz romskih porodica prvenstveno imaju adekvatno školovanje kao i sva ostala deca. Partneri na projektu su Osnovna škola Dobrinka Bogdanović iz Strelca, Srednja škola Vukarožić sa domom učenika iz Babušnice i Centar za socijalni rad Pirot. Značajno je da romska udruženja prepoznaju potrebe, oni su stalno na terenu, i prepoznaju potrebe u uslugama socijalne zaštite. I negde ta naša saradnja je jako dobra iz razloga što Centar za socijalni rad onda ima mogućnosti da i preventivno deluje, a takođe i da deluje, znači, u onoj sekundarnoj, da tako kažemo, zaštiti, a ovde u ovom slučaju se radi o zaštiti maloletne dece koje su iz depriviranih porodica i koje jednostavno i naši stručnici na terenu su uočili taj problem kontinuiranog obrazovanja kod dece iz romske populacije, onda postoji problem sklapanja ranih brakova i tako dalje, problem rada na ulici i između ostalog i problem prošnje na ulici. Posebni ciljevi ovog projekta su između ostalog i promovisanje socijalnih usluga i pružanje podrške ugroženim porodicama da se izvuku iz rizičnog ponašanja. Sve ovo ukazuje na potrebu da je ovakav jedan projekat koji će podržati obrazovanje, koji će podržati negde kroz obrazovanje zdrave stilove života, a takođe podržati i pripremu za možda srednje obrazovanje ove dece, i sve to u cilju poboljšanja položaja dece iz romskih porodica koje negde imaju tendenciju ostanka na ulici ili prosto nepohađanja obrazovanja. Iz tog razloga Centar socijalni rad Pirot je partner na ovom projektu jer smatramo da je značajno učešće naše u preveniranju ove potrebe, što je negde i zadatak i obaveza Centara za socijalni rad da preventivno deluje. Projekat Učionica znanja, podrške i nade deo je programa Pro lokalno upravljanje za ljude i prirodu, koji zajednički sprovode Agencije Ujedinjenih nacija u Srbiji u saradnji sa Vladom Srbije uz finansijsku podršku Vlade Švajcarske.